Prostorije su poseban problem koji traje decenijama. Ja ću sad malo da se vratim unazad da kažem da je Nova Mala jedna od najstarijih mesnih zajednica u gradu. I hronološki to je išlo ovako. 1946. godine meštani, odnosno mesna zajednica, formira zemljoradničku zadrugu Nova Mala. I sopstvenim sredstvima, samodoprinosom, kupuju objekte za potrebe mesne zajednice i zemljoradničke zadruge. Koje je postao na neki način, ne znam, ja sam kasnije došao, zemljoradnička zadruga koja svi znamo ne funkcioniše godinama, prisvojila za sebe. To je 2002. pokrenut jedan sudski spor, gde je mesna zajednica dokazala tapijom nad imovinom, priznanicama o samodoprinosu, dokazala da je da su objekti koje koristi zemljoradnička zadruga, odnosno ne koristi ih, ona ih izde, da su objekti mesne zajednice. Dokazali smo, još smo onda imali žive svedoke. I presudom je, koja je donešena 25.3.2005. u korist mesne zajednice, upisano je u katastar da je vlasnik Republika Srbija, a korisnik mesna zajednica sa trajnim pravom korišćenja. Tu je stavljena tačka. Zašto je posle toga, bez našeg znanja, bez znanja gradske uprave, bez znanja mog prethodnog predsednika mesne zajednice, vraćen postupak na početak, bez da se neko od nas pojavi na sudu, stvarno ne znam, i ta odluka je poništena. Znači, postupak je ponovo vraćen. Ja sam 2013. ponovo pokrenuo. Evo, sad je 2020. Pa za jedno 10 godina možda i bude nešto. Stigli smo do Trgovinskog suda u Nišu. Postupak u ime mesne zajednice vodi javno pravobranilaštvo grada Pirota. I bit će to nekada, ali to je jedan od nas veliki problem, jer imamo ogromne prostorije, vredne prostorije koje ne možemo da koristimo. I to interesuje meštane. Dokle se stiglo, jednostavno nije do nas. Postoji želja, postoji volja, dugi proces. Ali se paralelno sa svim ostalim aktivnostima i to radi. Ne odustaje se od toga da se dobiju prostorije i da mesna zajednica Nova Mala ima svoj prostor u kome će da funkcioniše non stop i da tu mogu meštani da dolaze. Pa tako je, ja opet kažem, mesna zajednica je veličina jedne manje opštine. Da. Imamo mi na teritoriji našeg i sportske klubove, i udruženja, i poljoprivredne udruženja, i udruženja roditelja, i pčelarsko udruženje, i njima trebaju prostori. Imamo mi sve to, možemo sve to. Ali nije do nas.